Sad, kad je gospodin, kada ga više nema, mi nećemo moći više da priuštimo da budeš sa nama. Razumem, gospođo. Biću ja tu koliko god treba. Hvala ti, Jerži. Mi smo tebe usvojili. Krinka, molim te. Pusti me! Mama, šta tu pričaš? Mi smo te našli kad si bila beba. Neko te je ostavio ispred naše kuće, u korpi. Ali mi smo odmah znali da si ti naša ćerka. I sestra. Krinka, Krinka! Sramota me je da ti kažem. Ali ja više mislim o Dubravku nego o svemu ovome, znaš. Još uvek misliš na njega. Da. Mislim. Ali izgleda da sam ja sama u tome. Uopšte mi ne piše. Samo me Petar zasipa nekim pismima. Iskreno, cijele noći sam pokušavala da smislim neki razlog zbog kog se ne bih udala za vas. I nisam ga našla. Ja vama obećavam da ću se truditi da budete srećni sa mnom. Dobar dan, komšija. O, dobar dan, gospođice Krinka. Kako ste? S posla. A vi? Pa evo, popravljam ovaj točak, pa da ću da uspijem. Ne sumnjam ja u vaše sposobnosti. Kako je gospođa Branković? Biće bolje. Kako je vaša gospođa? Pa dobro, čekamo svaki čas. Da. Zovite pa da se veselimo zajedno. Svakako ću vas obavestiti, svakako. Prijatno. Pozdravite majku. Hvala. Thank you.
ovaj kamen ovde, ja. Predivan je. Dobar dan. Krinka! Milice! Kako si ti porasla? To znači da treba da vam čestitam. Pa, Zete, čestitam i vama. Tebi. Da, ja tebi zahvaljujem što si mi dala sestru. Pa niko ne bi mogao da je zadrži. Ceo dan ništa nisam uspela da uradim, samo sam razmišljala da dođem kući da vidim šta je bilo. Ajde sedite, Krinka, da probaš Lolinu pitu. Da. Pa kako si ti, Krinka? Vidim, puno radiš. Da. Ja sam odavno navikla na kancelarijski posao. A je li vam pisao tu Bravko? Ninija, tebi? Ne, nije meni, ali čudi me što nije vama, odnosno Krinki. Zašto meni? Zato što mi jedne večeri priznao da mu se mnogo dopadaš. Molim? Da, čak je rekao da si ti jedina devojka s kojom može sebe da zamisli u braku. Pa mladi svašta govore. Da, ali ja mislim da je Dubravko bio iskren. Kako ti to znaš? Znam zato što smo razgovarali kao muškarci, nije imao razloga da me laže. Ne znam, meni je on čudan. Da. I u ostalom, odakle mu onoliki novac kad je on običan činovnik? To ne znam, ali sam iz tih naših razgovora stvarno zaključio da je zaljubljen u Krinku. A verujte, dobrano sam ga ispitivao, zato što nisam bio siguran da li mu se Lola dopada. Zašto mi onda ne piše? Ne znam. Od kad ste vi otišli, ja njega nisam video, a ni čuo. Pa bolje da tako i ostane. Da li ste za tortu? Milice dušo, hoćeš tortu? Hoću. A posle torte idemo u kupovinu. A onda u zovrt. Da. Ja nisam bila još od kad se otvorio, a čula sam da postoji jedna majmunica Sonja koja krešti na plavokose žene. Pa jadna ja, stvarno. A znate li kako zovu Mitić? Činovnička majka. Kako majka? To se tako kaže. Dobro, prvo je kod njega moglo da se uzme na kredit. Da, a zato li da on sad zida robnu kuću na Slaviji, koja će biti identična kao u Nemačkoj? Već je restoran, sve. Divno. Ali, Žarko, stvarno nije trebalo i meni da kupuješ. Krinka, pa ti si sad deo moje porodice. Hvala vam. Moramo nešto i tebi da kupimo. U engleskom magazinu. A zoološki vrt? Idemo prvo ovo da ostavimo u kola i onda idemo u zoološki vrt. Mici, hoćemo da krenemo, već pola sata stojimo ovdje. Lav je najbolji. Znam, ali nisi još videla sve. A ne postoji ništa bolje od lava. A da vidimo bele medvede? Oni su divni, imaju bazen i plivaju. Da. Pogledajte kako sluša mamu. Hajmo, idemo. Žena je sad pomislila da sam ja Miličina mama. A ona? Ništa nije rekla, ne znam. Valjda se nije zbunila. Voli ona tebe? Znam da me voli, ali ovo su nekako potpuno nove okolnosti i ipak je ona mala. Kako će Milica večeras da zaspi? Neću da zaspim dok ne pojedem sladoled. E pa ja ću da ti kupim. Dobroveče. Može jedan sladoled za devojčicu.
Izvolite, gospođice. Hoće gospođa mama jedan sladoled? Ja nisam... Ona mi je tetka. Hoće li gospođa tetka jedan sladoled? Ne, hvala vam. Molim. Doviđenja. Doviđenja. Lolo. Tako lepi i zanosni da ste me inspirisali da vam napišem nekoliko stihova. I to mene, koji nisam vičan. Slušaj, svako jutro, draga Erži, od pogleda moga beži. Ne gleda me, žustro hoda, sva rumena ko jagoda. I ti! Srce moje od ljubavi vene, kad će Erži da pogleda mene? Šta ti je? Pa sam lepo smislila. I naravno mene si potpisala. A ne, pa ja tebe uopšte nisam potpisala. Dobro, svejedno, ali će da zna da sam ja 100%. Pa li treba da zna... Kako ne shvataš, ja sam to namerno uradila da bi ona malo obratila pažnju na tebe. Ja, molim te, nemoj više da lažeš. Ne lažem. Ne lažem, stvarno ti kažem. Pa vlasto, mislim, kako god da ti mene nerviraš, ipak si ti moj brat. Volim ja tebe. Mhm. Stvarno te volim. Ajde, šta se ljutiš sad? Mir, niko nije kriv. Ava? Sudija je krava. Ti si krava. Pa šalim se. Dođite, gospodine. Treba ćete mi za kofere. Hajde vam. Da, gospodine. Dobar dan, dobrodošle. Kako ste putovale? Pa lepo. Trajalo je mnogo duže nego što sam ja mislila. Lolo, baš smo brzo stigle. Žarko, kako je nestrpljiva da dođe? Da, pa svako je nestrpljiv da dođe svojoj kući. Hajde, idemo u vodu. Thank you.
Milica me svaki čas zapitkivala. Kad ćete doći, kad ćete doći? Mišić moj mali. Vidi veterenjače. Da, da. Ima ih još po Banatu. Ima ih i po Bačkoj. A kuće što su lepe, sve jednake kao pod konac. E, evo, ovo su moje njive. Sve ono? Da. A Krinka, što ti ćutiš, a? Razgledam. Ona uživa. Ona ćuti kad je srećna, ne kao ja, samo da stalno nešto melje tu kao vodenica i... Tad, eno mog sela. Baš je nekako živo. Da, ima 10.000 stanovnika. O, pa to je varošica. Da, da, ima i puno kuća, kafana, ima raznih udruženja. Ovo je moja kuća. Nisam mogla da zamislim da će biti ovako lepa. Projektovao mi jedan ruski arhitekt, ne baš mi... Drago mi je da ti se dopada. Smo. Krinka, Lolo! Ajde, Mic, pokaži sad gošćima našu kuću, budi dobra domaćica. Hajde! Boga mi, baš će dobro da vam dođe ženska ruka. Da, da znate da hoće. Izvolite. Bićeš srećna ovde. Znam. Osjećam. E, ovo je Anka, domaćica moje kuće. Ovo je gospođa Anđa Branković i njene kćeri. Krinka. Lola. Lola je buduća gospodarica ove kuće. Milo mi je. Hajde da pokažemo gostima ostatak kuće. Hajde. Izvolite u trpezarinu. Lolo, vidiš šta sam nacrtao? Sama? Da. Bravo. Pođimo ovuda. Evo. Ovo će biti naša soba. Ti se sviđa? Mnogo lepa. Evo, ovde ćemo da... Nisam mogao da sačekam ovaj trenutak. Nije. Se sviđa? Prelepo je. Thank you.
Žarko, ti ćeš mene razmaziti. Da, to mi je namjera. Da sačekaš dva dana, a? Pa ti. Možda je bolje da se vratimo. Čekaju nas sigurno. Neka čeka. Tata! Hajde, požurite. Sam ti rekla. Ja nisu dugo izdržao. Evo! Evo, dolazimo. Znate kaj je Bojan rekla? Vlatko je jako teško primilo ove vijesti. Ma nije valjda. A bude ga prošao. Mlad je, još ga puno toga čeka do ženitbe. A baš sam sretna zbog Lole. Hvala vam što ste došli. Kumo, da li znaš da je gospođa Zupančić došla samo zbog nas, čak iz Zagreba? Samo zbog vas? Pa niste vi tam neki. Kumo, svi vas vole. A kako su Herzig bar? Puj, puj. Stvarno morate biti zadovoljni. Da moj Milan može te vidjeti. Tako je brinu šta će biti s njom posle smrti njenog prvog muža. O, mi smo tu. A čujte, kad je moj Ivo otišao, pa ja nisam znala kam bi sobom. Bude dobro sve, mora se živjeti. Živjeli. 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 Oj, susjedi, oču, neću, ne znam kako ću. Na sve strane razla, za sve oču da se udam. I moja mi belinana, nemoj će li gubi dana, već gledaj kome da te dam. I moja mi belinana, nemoj će li gubi dana, već gledaj kome da te dam. Nemoj da si tužna, Kriniću. Izvini, grozna sam sestra. Mesto da budem najglasnija, ja... Izvini. Znam ja da si ti srećna zbog mene, ne moraš sada skačeš po plafonu ili bilo šta da bi to potvrdila. Nego znaš šta moraš? Moraš da upotrebiš svoje parapsihološke moći i da prizoveš svoju sreću. Gledaj kome da te dam. Ajo.
Molim vas kilo jabuka. Dajte meni, gospođo, mogu ja. Hvala. Dajte još dve za dinar. Aha. Evo. Jao, gospođo, koliko mi je laknulo kad ste me zvali da se vratim kod vas. Baš mi je bilo teško i nije mi se odlazilo u drugu porodicu. Ne bi ni mi mogli da nas ne pomažu Lola i Žarko. Izvolite. Hvala. Dobar dan, gospođo. Kako ste? Pa evo, nije loše. A vi? Šta da vam kažem? Gore, dole, levo, desno, uzbrdo, nizbrdo, krivo, pravo. Uglavnom, eto. Treba li vam šta od mene? Ne, hvala. Nemojte posle da vam fali. Znate kako kažu, od viška glava ne boli. Jesmo li mi Erži sve uzela? Jesmo, gospođe. Samo da ne bude kao moj kum. Po tri puta ga žena šalje napolje. Prvo po šećer, pa se seti falio je maslac, a on trk po maslac, pa se seti falio je brašno, onaj po brašno, a ono nema jaja, pa po jaja, sve zbog palačinki. Mada, što ono kažu, ko zna zašto ona njega toliko šalje. Meni svašta pada na pamet. Ali, gde da se mešam pa ispadem ja grbav, znate? Znate kako kažu? Znamo, znamo. Kako? Kako? Vidite da ne znate. Nije kriv onaj ko ti radi iza leđa, nego ko ti to prenese. Da. Pa to vam kažem. Da. Gospodje nas čekaju. Da. E pa prijatno. Prijatno, doviđenja. Hvala ti, Erži. Nećem drva, gospodjo. Tri reza, četiri parčeta. Ne trebaju mi drva. Možeš li da mi streseš tepih? Mogu, hoću, gospodjo. Dva dinara. Ali meni trebaju da se iseku drva. Jel hoćeš? Hoću, gospodjo. Odlično. Dobit ćeš i ručak. Hvala. Ajde, glasi. Gde si ćera do sad? Pa evo... Ajde. Da vidiš kako treba da se udaš, pa da ti šiptari tresu tepihe, a ne ko ja. Sve moram sama. Ma neću da se udajem. Kako da se ne udaješ, ćera, da mi ostaneš neudata, ju? Možda je trebalo i paprike da kupimo, Erži, a? Otići ću ja, gospođa, pa ću kupiti. Treba ajvar da se pravi. I Krinka i Lola vole. A i ja. Da. Dobar dan, gospođa Branković. Šta je ovo? Kakav je ovo nered? Krinka! Mama, Erži, nema mi nigde medaljone.
Tvog medaljona? Mog medaljona. Nigde ga nema. Pomozite mi da ga nađem, molim vas. Hajde, Erži. Erži, idi odnesi to u kuhinju. Da, gospođo. Erži, pomozi mi. Erži, idi u kuhinju. Pusti medaljon, Krinka. Da ga pustim? Ti si sela. Neka sama ću, dobro. Smiri se i dođi sedi. Mama. Sedi. Kada si primetila da ga nema? Otišla sam u sobu da ga stavim. Otišla sam do noćnog stočića gde on obično stoji i njega tamo nije bilo. I? I nigde ga nije bilo. Nema ga. Nema. Dobro, Krinka, to je običan medaljon. Kako možeš to da kažeš? Toliko ti se teških stvari izdešavalo u poslednje vreme da ne shvatam čemu tolika pometnja oko medaljona. Ali sama znaš koliko mi je bitan. Nisam skoro videla ni da ga nosiš. Pa nisam ga nosila. A to je očigledno velika greška. Ne razumem. Otkad ga ne nosim, samo mi se grozne stvari dešavaju. I ti misliš da to ima veze sa medaljonom? Ti si mi rekla da će me on čuvati. A sada je više nego očigledno da me niko i ništa ne čuva. Ne, ja moram da ga nađem. Dobro. Kaži mi, kada si ga videla poslednji put? Na Rabu. A od onda... Šta mi se sve nije dogodilo? Duša moja. Tebi se život okrenuo naopako. Baš naopako. Ej. Da pošaljemo Loli telegram. Možda ga ona greškom spakovala u svoje stvari. Pa da. Pa da, sigurno ona je odnela već neke stvari, pa je sigurno slučajno... Kako se nisam ranije toga setila. Idem odmah da joj pišem. Ajde. Erži. Dođi, molim te. Ajde, pomozi mi da pospremim ovaj nered. Da, gospođa. Zdravo. Zdravo, šta tražiš? Krinka mi je poslala telegram da je izgubila medaljom, pa sam htela da proverim da ga nisam slučajno ja ponela. I? Pa ne znam. Svuda ga tražim. Izgleda da nisam. Pa dobro. Kupit ćemo mi drugi medaljon Krinki. A? Od nas dvoje. Ali ovaj je poseban. Znaš šta, ja znam da se žene vezuju za nakit, ali ipak... Da, ali ona ga ima od rođenja i jako je vezana za njega. Dobro, evo ti ćeš da odabereš, neću ja. Ne, ti se šališ, ovo je potpuno ozbiljno. Vidiš, ona je jako vezana za taj medaljon, ali uopšte ne zna zašto. Kako vezana, ne zna zašto, ne razumem. Pa, to je jedino što joj je ostalo od njenih pravih roditelja. Kad su je ostavili na našem pragu, u korpi je pored nje bio taj medaljon. I zato su joj roditelji uvek govorili da vodi računa i da pazi da ga ne izgubi, jer... Bez tog medaljona ona neće moći da pronađe svoje prave roditelje ako to bude želela, je li tako? Da.
ali ima još nešto što ti nisam rekla. Šta? Šta, meni možeš da kažeš sve? Šta? Nisam mogla to da ti kažem. Kad smo bili na Rabu, Dubravko je rekao da njegov otac ima isti takav medaljon. Dobro, da. Slučajnost. Pa nije slučajno, zato što ta dva medaljona imaju ugraviranu istu poruku. Čekaj, to onda znači da Dubravkov otac... To znači da on može da bude njen brat. A dobro, ko garantuje da postoje samo dva identična medaljona na čitavom svetu? Pa niko, ali prosto činjenica da postoji ta mogućnost je... Zastrašujuća, da. I pogotovo... Da, on je zaljubljen u nju baš jako. Da, i... Eto, sreće mi se bar nije javio. Zato vaša majka ne govori o Dubravku. Pa verovatno je laknulo što nije pisao. I tako. Nema medaljona, nema Dubravka i... Ja prosto mislim da Krinka neće izdržati još jednu lošu vest. Biće sve u redu. Uvek kažemo da će biti sve u redu, a nikad ne bude. Biće, vidjet ćeš, biće. Lolo! Napravila sam Krinki medaljom da ne plače. Predivan je. Ti si Mici jedno malo srce. Znaš? Zdravo, Pero. Dobar dan. Šta ima? Paket za Vraković. Ajde, ajde, tu su. Dobar dan, stigao je paket za vas. Aha, hvala. Hvala lepo. Krinka, dođi da mi pomogneš. Evo me, mama, dolazi. Gospođice, sve u redu? Da, da, tražila sam prijateljicu, nije bila kod kuće. A kako se zove, možda mogu da pomognem? Ne možete, hvala, do viđenja. Zdravo, Pero! Nemoj brzo. Puno te pozdravlja i pita kada ćemo da dođemo za medaljon. Preturila je cijelu kuću i nije ga našla. Kaže da mi je Milica napravila i poslala novi, da ne budem tužna. E, da nije ovo. Jes. Kako je drago dete ta Milica. Divan je. I drago mi je da je Lola uz nju. Nekako mi se uzbiljila. Samo malo. U pravu si, više izgleda kao njena starija sestra nego kao majka. Au, čekaj. Kolika šunka. Baš nas maze i paze. Samo da nas ne podgoje. Pa ti pazi pa neće. Jako je pažljiv te Žarko. Jeste. Stvarno. A misli mi da ga Lola sluša, znaš. No, najzad i Lola nekog da sluša. Pa šta je sad? Mislila sam da će ga Lola naći. To mi je bila poslednja nada. Znam. Ali nekad stvari iskrsnu onda kada mi odustanemo. Znam, mama, ali znaš kako se osjećam?
Sve što je bilo sigurno u mom životu, samo je prestalo da postoji. Eto. I taj medaljon sad što sam izgubila, kao da sam izgubila još jedan deo sebe. Znaš da to nije istina. Ja se tako osjećam. E pa ne mogu stvari da ti daju sigurnost kao živi ljudi. Pa imaš mene, ja nikud nisam otišla. Ti si moja zauvek. Ajde, molim te, pospremi ovo. A ja idem do kume, obećala sam je. Dolazim do 6:30. Dobro, napisat ću i Loli jedno pismo. Znaš kako ona voli da čuje detaljno kako smo i kako živimo. Ostavi malo mesta i za mene. Hoću. Ajde, nemoj da budeš tužna. Buket cveća. Oh. Mislim, nisam hteo da kažem buket cveća je na vratima, nego nisam znao kako drugačije da se izrazim. Dobar dan, gospođice Krinka. Kako ste? Šta radite? Dobar dan, Lasto. Evo, dobro. Kako si ti? Dobro, nije baš, ali bit će bolje. Izvoli. Hvala, hvala. Tata mi je rekao da vam donesem ovo. Izvolite cveće. Jesi ti siguran da je to za mene? Pa jesam, gospođice, naravno da jesam. A znate zašto? Zato što je tata rekao da dam cveće direktno vam u ruke. A je li bilo neko pismo uz ovaj buket? Nije. Nije bilo nikakvo pismo, ali je gospodin koji vam je poslao cveće rekao mom tati, a moj tata je naravno rekao meni, da će on doći danas kod vas oko 16:00. A kako se zove taj gospodin? Pa ne mogu da se setim baš sad kako se zove taj gospodin. Je li moguće da se nije predstavio? Pa moguće je, gospođice, moguće. Znate zašto? Zato što je on hteo verovatno vas tako malo da iznenadi, ko zna. A jesi ti njega video? Jesam, jesam. Pa kako izgleda? Pa, visok. Baš je visok. Dobro, nije možda baš toliko visok, ali visok. Dobro, a kakva mu je kosa? Jao, kosa mu je baš čudna. Znate, neka čudna boja, onako kako da vam opišem sad. Šućmurasta. A dobro, a oči? Pa dobro, oči, nisam ga sad baš zagledao pa da znam kakve su mu oči. Ali bio baš fin. Bio fin, dao mi jednu banku, znate. Galantan. Aha, baš galantan. Dobro, znam jednog galantnog. Dobro, Vlasto, u 4 si rekao. To je jako sad brzo, pa jel možeš ti da... Pa mogu ja. Pa šta je bilo? Nije ništa bilo, nego... Ako biste vi bili ljubazni, pa da prenesete jedan kratki pozdrav gospođici Erži. Dobro, hoću. Ne, hoćete? Naravno. Ja, mnogo vam hvala. Da. Mnogo ste divni. Mislim, vi ste uvek divni. Ja ću sada idem. Hvala. Stani da ti dam napojnicu. Opa, znači još jedna banka. Da, evo, možeš da povedeš Erži na kolače. Mnogo vam hvala. Ništa, vidimo se onda. Prijetno. Prijetno.